Staram się skupiać na rzeczach, które nie pokaże żadna telewizja, a które są ciekawe, ciekawe dla Państwa. I często zdarzają się także rzeczy bardzo kontrowersyjne, o których warto mówić, a których boją się poruszać dziennikarze. Dlatego dziś porozmawiam z panem Bratisławem Żiwkowiczy, dowódcą komendantem serbskich czetników. Czetników, którzy są wierni królowi Karadzio Dziewiczowi, Którzy w czasie II wojny światowej byli odpowiednikiem Polskiej Armii Krajowej, i warto też dodać, że w szeregach czetników wiernych królowi walczyło ponad 300 Polaków. O czym dzisiaj mało wiemy i o czym mało się mówi. Będę chciał porozmawiać z panem Bratisławem o jego sposobie widzenia zagrożeń muzułmańskich, o, o tym, co jego zdaniem Serbia powinna dzisiaj robić i jaką rolę dziś spełniają czetnicy w Serbii, bo o tym absolutnie nigdzie Państwo nie usłyszycie. Także, jeżeli mogę prosić o chwilę uwagi, no to posłuchamy naszego gościa z Serbii. Bratislav, powiedz nam trochę o Waszej organizacji i o Waszych celach dziś w XXI wieku. Czetniczki pokryt, Četnički pokret je nastao sredinom 19. veka. Nastala je iz tradicije poljskih gerilaca, kada je Matija Ban preveo jednu knjižicu, poljsku, za srpske Četnike, upustvo o Četničkoj vojni. 1903 godine zvanično smo osnovani i od tada počinje naša a, borba za zaštitu srpskog naroda svugde gde je ugrožen. Četnici a, su dobrovoljci i svaki četnik a, je svoj život a, unapred već dao za borbu Uh, ono što je važno uh, za nas uh, jeste da uh, smo uh, pravoslavci i veliki vernici. I kroz celu našu istoriju uh, nećete moći naći ni jedan uh, zločin uh, koji su četnici počinili nad nekim drugim narodom u svojoj borbi. Uh, posle drugog svetskog rata, komunisti u Srbiji su pokušali da izmisle neke zločine zato što su četnici imali veliku tradiciju u srpskom narodu. Četnici bili prešladovani przez Protiv komunista, da. E, Najljuči protivnici komunizma su bili četnici. U komunističkom svetu koje je za naš četnike isto zlo kao i terorizam danas, komunisti su od nas četnike pravili uh, m, zlikovce i teroriste. Ali na zapadu uh, je naš komandant Dražo Mihajlović odlikovan najvećom medaljom od Harija Trumana, od uh, De Gola, uh, generala Eisenhowera, Patona, za svoj doprinos u borbi protiv fašizma. Da. Tako da ako se neko u Evropi borio protiv fašizma i protiv komunizma to su bili srpski Četnici jer to je za nas isto zlo I jak to se stao da je pan odrodio organizaciju Četnicku i stao se je komendantem? Pa ja sam dugo drugo bio Četnik i a, sa svojim braćom kad se raspala stara organizacija mi smo obnovili organizaciju. I Vojvoda Slavko Aleksić uh, je dao meni ukaz za Čantavođu. A Vojvoda Slavko Aleksić je uh, dobio svoje zvanje Vojvode od uh, Vojvode Momčeva Đujića iz drugog svetskog rada. Tako da se linije od 1903. godine do danas nije prekinuti. Dlaczego dziś rząd serbski zwalcza czetników i uważa was za niepożądanych? To jest bardzo prosto, z powodu tego, że my, srpski czetnicy, smatramo, że da Srbiji nie jest miejsce w Europejskiej Unii. Naroczy za to, że današnja Evropska Unija nije ono što je bilo na početku. Također smo i protiv NATO alijansa. I ima još mnogo drugih razloga jer današnja politika koja se vodi u Srbiji unazad već dugo pokušava da od našeg naroda napravi faktički robove. Svima je jasno da svetskom politikom upravlja Amerika uz pomoć Engleske i Nemačke. Tako da su mnogi da mnogi narodi, na primer i Poljska nemaju slobodu u odlučivanju, nego su obavezni da slušaju šta kaže u Evropi, na primer Nemačka. Co Bratislav sądzi o tej rzece emigrantów, która płynie do da Europy, dlaczego tak jest i co można z tym zrobić? Emigranti su za nas četnike, još jedna politika koju sprovodi Amerika prema Evropa. Amerika hoće emigrantima da izvrši pritisak pre svega na Nemačku i na ostale jake zemlje u Evropi da bi bile što više zavisne od nje. Jasno je da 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 je Amerika sad u silaznoj putanji i politički i vojno. Jasno je da je Amerika sad u silaznoj putanji. Znači pada i vojno i politički. Tako da e, emigranti su e, nepravedno poslani u, u Evropu. Svi emigranti dobijaju uputstvo pred polazak e, u Evropu kako da se ponašaju u kojoj zemlji. Da. I dobijaju određenu količinu novca, najviše od Saudijske Arabije. Rešenje emigranata je mir u Siriji. Ali to Americi ne odgovaraju. Tako da očekujemo da će Evropa imati dugoročne probleme sa emigrantima koji su došli, jer oni više neće hteti da se vrati. A jak bi gleda situacija za emigrantami v Srbiji? Vučić igra jednu podlu igru za Evropu. On od Evrope uzima pare za emigrante koje sve šalje bez ikakvih problema dalje u Evropu. S druge strane, problem emigranata nije srpski problem. Oni ulaze u Grčku, koja je članica Evropske unije. Tako da, oni i jesu stvarni problem Evropske unije. Tako da, što se nas Srba tiče, oni i ne treba da budu u Srbiji. Či Europa je zagrožena čišaj vojoncem islamom? Mi smo još na samom početku emigranske krize, Četnici, pratili određene emigrante kako se ponašaju u Srbiji mi smo tu uh, shvatili da u, uh, među emigrantima je mnogo uh, posla tih ljudi koji treba kasnije nešto da urade uh, oni su uspostavljali kontakte sa muslimanima u Srbiji u Bosni i Hercegovini uh, na Kosovu i Metohiji i mi smo na to upozoravali da će uh, biti uh, velikih uh, zlodela u Evropi Ali naravno nas niko nije slušao i, i sama politika Evrope prema emigrantima je bila takva da su oni jadnici koji beže od rata i njima treba pomoći. 80% emigranata su vojnosposobna lica koja su čak i učestvovala u borbama, imaju ratne iskustve. Tako da će Evropa u narednih 3 do 5 godina imati faktički neizlečivu bolest u svom srcu. Četnice historycznie walczyli z islamem, więc dobrze wiedzą, czym jest sąsiadowanie z wojącą religią islamu. Jak to może teraz wyglądać w Europie? Um, ono što je nama jasno i iz našeg iskustva uh, desit će se uh, da će s, uh, u evropskim zemljama da se radikalizuju uh, pokreti zbog prisustva radikalnih islama. To je zakon akcije i reakcije. Otvoren sukup neće biti u Evropi. Otvoren sukup, znači frontalni sukup u Evropi neće biti. Dokle god živi islamska država u Siriji i Iraku, bit će terorističkih napada po Evropi kada se, kada se okonča Islamska republika i kada se ona pobedi, onda će islamisti u Evropi da deluju šireći se fizički sa svojim porodicama, zauzimajući što veći prostor u Evropi. Za razliku od hrišćanstva koje je podeljeno, islamisti imaju u jednoj ideji. Tako da uh, muslimani u Poljskoj i muslimani u Francuskoj ima da sarađuju kao da su u jednoj državi. I uh, ono što je uh, najvažnije sa čime mora Evropa da se suoči uh, oštro je uh, da znači emigranti, u, ekstremni muslimani koji su došli u Evropu ne vrše uticaj na tradicionalne muslimane kao što su Tatari u Poljskoj, kao što su u, u, u Bošnjaci u Bosni na njih da, da počnu da slede njihovu ideologiju. Ako se to desi, to će biti mnogo opasno. Ono što mi znamo je i sa čime se Srbi dugo bore je da turska ne ostvari svoj vekovni san koji se zove zelena transvezala. Zelena transvezala uh, je zbog uh, zelene boje uh, da vame, uh, koja ide od Turske preko Albanije, Kosova i Metohije, uh, uh, Raške ili Sandžaka, Srbija Sanđa. i spaja se sa Bosnom i Hercegovinom i faktički ulazi u srce Evrope. Inače, i... če četnice sa ovom dišaj bojovom organizacijom, či organizacijom patriotičnom? Sutra, dan, ako islamisti napadnu Poljsku ili fašisti napadnu na Poljsku, mi ćemo rado da dođemo da pomognemo vašem narodu. Jer mi, mi znamo šta je zlo, mi se samo borimo protiv toga. Inače, srpski četnici su se u drugom svetskom ratu i borili u Poljskoj protiv fašizma i poslove komunizma. Ilu je četnikov teraz v Srbiji? Jak će na to je organizacija? Mi kažemo dovoljno. No. to bi volila i, i Srpska služba bezbednosti da zna, tako da. Ali naša organizacija se prostire na Srbiju, Republika Srpska, Crna Gora, e, Makedonija, kao su ima to. Bratislav został uznany przez kraje Unii Europejskiej za człowieka niebezpiecznego klasy C. Co to znaczy? <laughs> pa, Walda, Europa je počela da teroriste deli na one koji se mnogo raznesu, na one koji se malo raznesu i na one koji možda neće da se raznesu. <laughs> Kad se vratim u Srbiju, ja ću da se raspitam ovaj... Bratislav je hrešćijenskim patriotom srpskim, tako to možda okreštiti? Možda. Tačno. <laughs> Tačno. Być może wielu z Państwa uzna ten wywiad za kontrowersyjny. Być może wielu Ślepi mi łatkę agenta jakiegoś y, wywiadu czy jakiegoś mocarstwa, ale ja uważam, że dziennikarstwo jest po to, żeby pokazywać świat takim, jakim on jest. Dlatego przeprowadziliśmy tę rozmowę i takich rozmów będziemy starali się przeprowadzić więcej. Bardzo dziękuję. Dziękuję bratos.